U generalnoj probi pred Evropsko prvenstvo u Bugarskoj, kadetska vaterpolo reprezentacija Srbije savladala je u Pirotu Crnu Goru sa 12-11, poluvreme 8-2. Izabranici Živka Gocića dominirali su u prvom delu. U nastavku kao da je došlo do malog opuštanja, pa su crnogorci to umeli da kazne. Ipak, u samo donekle neizvesnoj završnici, vaterpolisti Srbije uspešno su priveli susret kraju i ostvarili pobedu. Sa tri gola najefikasniji u našoj reprezentaciji bio je Urošević. Marković, Kojić i Božović postigli su po dva gola. U reprezentaciji Crne Gore sa po dva gola najefikasniji su bili Bošković, Vukšić i Vukićević. Evo kako su utakmicu ocenili selektori Srbije i Crne Gore, legenda ovog sporta Veljko Skoković i Živko Gocić. Zadovoljan sam pogotovo prvim delom utakmice gde smo onako bili dominantni u odnosu na Crnu Goru. Međutim, eto, vidite da čim dođe do malog opuštanja, Crna Gora koja ima izvanredan tim se vratila u utakmicu i učinila utakmicom neizvesnom do samog kraja, kao što ste videli. Mi smo loše otvorili ovaj meč, kasnije smo se vratili, imali smo neki rezultatski priključak i igrački, što se sam igre tiče, mislim da eto, možemo biti zadovoljni, moramo ispraviti neke stvari. Odbrane primili smo 5 gola s 2 metra, što je u našoj školi i srpskoj školi vaterpola naravno nedopustivo. Srbija i Crna Gora će u Bugarskoj biti u istoj grupi. U Skoković se nada da će snage odmeriti i u finalu. Sastaćemo se i u grupu, mi smo i u grupu, u istoj grupi na evropskom prvenstvu, ali to nam nije smetalo zajedno ovdje sparingom nekoliko dana. Mislim da je to dobro došlo i jednoj i drugoj reprezentaciji. Srećemo se u grupi, ali sljedeći naredni put ne možemo se sresti prije finala. Eto, ja bih volio da to neko finale bude između ovih večerašnjih aktera, ali vidjet ćemo. Ne znamo još snagu ostalih reprezentacija. Gocić veruje u svoje momke, ali ne želi ništa da prognozira. Još jednom istakao idealne uslove za rad u našem gradu i gostoprimstvo Piroćanaca i obećao da će u Bugarskoj pružiti svoj maksimum. Nemam reći koliko sam zadovoljan, koliko smo imali ovde dobre uslove, tako da ja se nadam da ćemo to uspjeti da krunišemo našim dobrim partijama na evropskom prvenstvu. Odradili smo sve što je bilo planirano po planu i programu, tako da mogu da kažem da spremljeno čekamo evropsko. Vidjet ćemo zašto je to što smo mi uradili, zašto će to biti dovoljno na samom takmičenju. Hvala vam i nadamo se dočeku ovde na povratku iz Bugarske sa medaljom. Još što to mladi momci, kažem još jednom, ne bih išao toliko daleko uopšte. Ovo je tek početak njihovih karijera, tako da mi ćemo se potruditi da damo sve od sebe u svakoj utakmici, pa kažem, vidjet ćemo zašto će to da bude dovoljno. Kadetska vaterpolo reprezentacija Srbije danas otputovala u Burgas. Crnogorci na put kreću sutra. Evropsko prvenstvo u vaterpolu za kadete počinje 21. jula.